kada želite nekome da pružite ruku i pomognete mu, to možete učiniti i onima koji vašu ruku možda neće videti. Slepim osobama. Možete im pomoći tako što ćete, kada ugledate beli štap, prići i pitati ih jednostavno pitanje. Kako mogu da vam pomognem? Možda im je baš vaša pomoć potrebna da bi prešli ulicu ili ušli u autobus koji im je potreban. Bobane, zato što sam tela da vas pitam? Da. Kako se generalno ovako ljudi ponašaju na ulici kada vide čovjeka sa štapom? Jel priđu, pomognu, pitaju, jel vam odmognu? Kako? Šta rade inače? Pa ima različitih ljudi. Ima različitih ljudi i ne znam šta da vam kažem, ima ljudi, ne mogu da grešim dušu, stvarno pomažu, nađu se da priđu, ali najveći problem je što moraju da nam se obrate, to je, ja mislim, prvi problem koji ljudi ne znaju, da šta je nama, ako već pokušavaju da nam olakšaju, je da nam se jave, a oni se blokiraju, prilaze i uz najbolju nameru da nam pomognu, samo vam neko priđe od pozadi, uhvati vas za ruku ili ono što je najgore počne nešto oko struka, da to, znate, ne koristi terminologiju. Kod nas ne postoji da mi vi sad pokažete, ako vas ja pitam, be, izvinite, gde je ovde ulica Kneza Mihajlova, vi mi pokažete rukom desno. Nama to ništa ne znači. I nema termina ovamo, onamo. A to se najčešće dešava u prevozu. Evo, gospodin, imate ovde da sednete. Šta je ovde? Znate, ili vas ono uhvati oko struka i počne da vas okreće levo-desno, bukvalno ono za kukove. To je, ili samo pritrči na ulici i imaju utisak da, kako bih vam rekao, malte ne da me prenesu preko ulici. Mislim, mi možemo da hodamo, može samo da nam pomogne da pređemo ulicu, da nam da neke orijentire. Jel vam pomažu više ili odmažu? Pa ne znam što vam kažem, ima i jednih i drugih. Ljudi su, da, to smo počeli da pričamo. Da. Najveći problem su žene u ovom gradu. Zato što su one, pa mislim, ružno je to. Evo, za svo ovo moje hodanje po gradu i od mog aktivnog života, nijednom se još nisam sudario sa muškarcem. Eto, da li možete to da verujete? Zato što mislim da su one više u telefonima, torbama, izlozima, mislima. I onda je ona reakcija da kad uđete i kad se desi taj kontakt, kad se sudarimo i to, prva reakcija je da ona počne da viče na vas. Gde, i to je, mislim, da, smešno, ko gde gledaš? Ja, izvini. Jete, tako da je, ali okej, okay, ima ljudi, stvarno hoće. Ako ćemo da pratimo orijentir, ovde samo da se okrenemo na desno. Zašto? Tu vam se malo gubi, evo ga, sad je opet tu. I prima raznih situacija. Dobro, ali žena nam je malo orijentacije u prostoru. Ja kažem levo, desno, malo to pobrkam nekad. Pa ćemo da stanemo sada ovde, može. Pa sa vaše desne strane je klupica. Pazi, tu je sada Ivica već. E. Malo još, evo ovako, kamera. Je li vam hladno? Pa, malo da. Malo je hladnjikavo. Znači, morat ću da preskočim pola stvari, evo sada gledam. Ste pratili sport ranije? Da. Sada verovatno slušate... Najviše Đokovića i izbegavam zato što se mnogo nerviram. Zašto? Pa zato što je on uvek na ivici nervnog sloma. Pa se vi nervirate s njim. Tako je, zajedno, da. I pričam s televizorom. Simptomi alergije prvi put se javljaju između 25 i 30 godina i to posle neke infektivne bolesti ili nakon duže upotrebe antibiotika. Ispitivanja pokazuju da pacijent koji je alergičan na zimu pati od neke hronične infekcije, ima parazite u crevima ili neku bolest digestivnog trakta. I ovo uopšte nije lepo tema. Nije. Ove novine ništa lepo. Jer smo pogrešan dan izabrali za novine. Da, naša emisija se zove Pruži ruku. Dobro. I cilj je da budemo fini i da jednostavno imamo osjećaje jedni prema drugima, da eto, ne zaboravimo na tu ljudsku empatiju. Negde je moje pitanje za vas, kako slepim osobama može neko na ulici u svakodnevnom životu, u svakodnevnim prilikama da pruži ruku? Znači, ako hoće da nam pomogne, može nam pomogne u prevozu, može nam pomogne na ulici, može nam pomogne na stanici. Mi najveći problem imamo sa prevozom.
i sa autobusima. Zato što ako stanu dva, tri, jedan iza drugog, a meni treba 48, ja ne znam, znate, vi pitate nekog, izvinite, možete mi kažete koji je broj primjera radi 48? Sad, ja to ne znam, da li oni imaju slušalice u ušima, samo vas iskuliraju. Da. Nema, bez, ili neko, vama je drugi ili treći ili šta ja znam. Neko hoće. Samo jednostavno treba da uključe zdrav razum i da se stave na vašu poziciju da jednostavno razmisle kako stvarno mogu da vam pomogu, a ne da samo to urade tek tako.